Treba sinu. Koje te? Te to. Što? Ćeš to platiti. To daj, zaštiti mi pacu, to platimo. Pa možda priđe s pištolj, sad zajebavaš i ti. Gledaj kolika rupa. Nema što. Atik svu. Atik svu. Izražen svu. To je postoja. Snimak. A ne, napravi neku sliku. Ovo ćeš igrati. A ovo je za YouTube. Dobre, ajde. Ovo nemam da slike. I mene slobodno, ja sam vlasnik. Ovo je vlasnik. Ovo je vlasnik, ovo je maj. Ovo je propasnik, ovo ga uništava. Evo pogledaj. Šta mu radi čatka. Mazalo. Snimaš da me uporedne podnosi šu. Podvodni traktori. Pogledaj šta su muzine. Ti nešto ljudi ne gledao.